Dobrodošli u još jednu podcast epizodu. Ja sam Jovana, kognitivno-behavioralni coach i danas ćemo pričati o tome kako postoje različite verzije normalnosti, baš kao što svako živi svoju realnost. Kao i šta mi možemo da uradimo da se postaramo za to da jačamo svoj unutrašnji glas i samim tim da živimo kao autoritet za sopstveni život. Sigurna sam da ste i vi nekad od nekoga čuli da za nešto što želite nije normalno da to želite. Prvo ću podeliti sa vama neke lične primere. Tačnije, šta je za moj život bilo nenormalno i neprirodno po mišljenju drugih. Citiram. Nije normalno da se tako ponašaš, previše si zahtevna. Onda, kada sam osjećala da nije bilo mesta za moje emocije i potrebe u tom odnosu. Nije normalno da se tako oblačiš. Onda kada sam se konačno osjećala dobro, komforno i privlačno u svom telu i obukla uske pantalone ili usku haljinu. Nije normalno da si završila fakultet dramskih umetnosti i to u predroku, a da ideš u Ameriku da radiš kao sobarica. Nije normalno što si dobila vrhunsku ponudu da ostaneš u Americi, a ti si odlučila da se vratiš za Beograd. Nije normalno da devojka sama ide na more, onda kada moj partner nije bio u mogućnosti, a drugarice već istrošile odmor. Niti je normalno da se osamostališ u ovoj krizi dok se svi oko tebe muče, onda kada sam finansijski uspela da stanem na noge u samostalnoj režiji. Nije normalno da ti nikad ništa nije dovoljno, stvarno mnogo tražiš. Onda kada sam odlazila iz odnosa koji je postao toksičan i koji me je iscrpljivao. Nije normalno da ne umeš još da kuvaš. Nije normalno da se još nisi udala. Nije normalno da se preseliš sama u drugu državu i to da ideš iz Beograda za Crnu Goru. Nije normalno da ostaviš momka koji te voli jer nisi srećna. Ko je danas pa srećan? Ćuti tu i budi mirna, mogla je i gore. On je još i super kakvi sve postoje. Nije normalno da hoćeš da daš otkaz na poslu u firmi koja ti je sigurna i da započneš svoj biznis. Nije normalno da devojka zdrava i prava bude sama. Kako je to moguće da nemaš nikog? Jednostavno rečeno, svetu se ne može ugoditi, što verujem da svako od nas intuitivno shvati u nekom trenutku. Tada najpametnije prestati to pokušavati i ulaziti u onaprijed izgubljenu bitku i boriti se sa vetrenjačama. Fokus možemo da stavimo na bitke koje za nas zapravo imaju smisla i koje nam donose benefit, da počnemo da razmišljamo o tome kako da se prvo za sebe pobrinemo. Tako i druge oslobađamo sopstvenog nezadovoljstva i primjerom pokazujemo šta je sve moguće. Kada postanemo sebi prijatelj, onda više ne pristajemo na bilo koga, jer samoća više nije bauk, već naprotiv, dobrodošla je. Kako postajemo bolji prema sebi, sve više cenimo svoje društvo. Danas mnogi više preživljavaju nego što zapravo žive, zato što su potpuno zanemarili sebe, ono što oni žele. Poverovali su u to da njihove potrebe nisu važne i da nemaju pravo da se pitaju za ono što ih se prirodno tiče. Etiketa nenormalnosti je stavljena na mnoge stvari koje su zapravo za ljudski rod potpuno prirodne. Samo se smatraju problematičnim jer živimo u potrošačkom društvu gde je akcenat na tome da nam je uvek nešto spolja potrebno za sreću. Pa tu iluziju sreće tražimo u mišljenjima drugih ljudi, materijalnim stvarima i odobravanju drugih za način života koji nam se možda ni ne sviđa, ali je opšte prihvaćen. Ranije sam i sama tražila sreću i zadovoljstvo u spoljašnjim okolnostima i u drugim ljudima. Danas znam da je izvor u meni, izvor za sve emocije i da je za dugoročno zadovoljstvo potrebno da budemo dosledni svojoj istini, da svesno živimo život, da se sa sobom pitamo. Ovdje ne želim da kažem da nećemo naći zadovoljstvo u odnosima koje imamo i u mnogim spoljašnjim okolnostima. Odnosi sa drugim ljudima su neizmerno važni za kvalitet naših života. Odnosi koje mudro biramo, gradimo i u koje ulažemo sebe, svoju ljubav, vreme i energiju. Ono što želim da kažem jeste da drugačije pristupamo drugima, kada znamo da nam ništa ne duguju, niti da mi dugujemo njima, i kada ne zahtevamo od drugih da nam budu nosioci sreće, kada ne mislimo da su oni odgovorni za naše životno zadovoljstvo. Danas ne mislim da je neko drugi odgovoran za moje suštinsko zadovoljstvo.
Tu privilegiju ipak ostavljam sebi, jer biram da moj unutrašnji svet bude po mom. To ne znači da imam nerealno očekivanja, da uvek treba da budem srećna, da uvek moram da cvetam, da blistam, da treba da obavezno napredujem svakog dana. Zadržavam pravo da imam vreme oporavka posle nekih stvari koje su mi bile teške, posle nekih traumatičnih iskustava, gubitaka, tužnih vesti i događaja, posle promena. Zadržavam pravo na oporavak, jer znam da je to jedini put ka pravom oporavku, put koji donosi integraciju bola kroz koji sam prošla, kao i lekcije i spoznaje koje mogu da iz toga uzmem nakon nekog vremena kada za to budem spremna. Ali ne odbacujem stvarnost zato što nije idealna. John Stevens je rekao, stvarni svet kontakta i svesnosti je ponekad bolan, konfliktan i često neprijatan. On takođe ima prijatnost, zadovoljstvo, aktivnost, radost i zajedničko učestvovanje. Ako ostanem u kontaktu sa bilo čim što je moja stvarnost i što mi moje okruženje pruža, mogu mnogo da učinim od svog života. Ako odbacujem stvarnost zato što nije savršeno idealna, samo dodajem zbrku svom bolu i gubim i ona zadovoljstva i prijatnosti koje mogu da imam. Gubitak bez dobitka je loš pazar. Suština ove priče jeste da je svaka emocija prirodna i da ako neku želimo da izbegnemo po svaku cenu, to ne znači da ćemo u tome uspeti, već da će da nas sačeka iza prvog ćoška jer nešto želi da nam kaže. Pošto sam ceo život išla protiv nametnutih autoriteta i to me je odvelo na drugu stranu, tačnije da iz inata neću ni kako ja hoću, danas znam da nijedna krajnost nije dobra, jer ka kvalitetnom životu ne vodi ni to kada slepo slušamo druge, niti to kada skroz odemo u bunt. U oba slučaja gubimo sebe. Odgovor na pitanje šta želim da za moj život bude normalno, dobila sam onda kada sam fokus stavila upravo na sebe i na to da naučim kako da povećam kvalitet svog života, umesto da od njega bežim i da druge ljude iz spoljašnje situacije i okolnosti na koje nemam uticaj koristim kao izgovor. Kada počnemo da gradimo svestan odnos sa sobom i svojim telom, prisetimo se da je potpuno prirodno i normalno da prihvatamo sebi i telo, umesto da ga odbacujemo. Da uživamo u sebi, umesto da se kažnjavamo. Da budemo prisutni, umesto da od sebe odlazimo. Da doživljavamo i otpuštamo svoje emocije, umesto da ih negiramo, da ih se plašimo i da od njih bežimo. Da prigrlimo svoju seksualnost i senzualnost, umesto da je potiskujemo. Da slušamo telo šta nam govori, umesto da stalno nadjačavamo ono što pokušava uporno da nam kaže. Da vežbamo prisutnost, jer svestan život je stvar vežbe, a ne srećnih okolnosti. Kada sam se oslobodila tuđih nametanja, normalnosti, postavila sam svoje standarde koji me od tada vode kroz svaki dan. Podelit ću sa vama neke od rezultata u načinu života do kojih sam došla odlukom šta biram da za moj život bude normalno. Normalno je da budeš sebi prioritet. Normalno je da ne žrtvuješ svoju sreću da bi ugodila drugima. Normalno je da živiš život onako kako ti misliš i osjećaš da želiš, a ne onako kako drugi veruju da bi trebala. Normalno je da ne budeš dežurna pepeljuga i na usluzi drugima, onda kada želiš da imaš vreme za sebe. Normalno je da postavljaš jasne emocionalne granice i da čuvaš sebi leđa. Neće ti biti prijetno kada to radiš, ali to ne znači da to ne treba da radiš. Normalno je da se prvo pobrineš za sebe, da bi drugima bila primer. Normalno je da odeš iz toksičnog odnosa. Normalno je da ceniš sebe, svoje telo, da poštuješ svoje emocije i potrebe. Normalno je da daješ i da primaš, a ne samo da daješ, niti samo da uzimaš. Normalno je da uživaš u samoći i vremenu za sebe, dok se pripremaš za ono što znaš da zaslužuješ. Normalno je da ti se nekad nešto ne radi, ali to ne znači da to ne uradiš ako znaš da je dobro za tebe. Važno je koja misao prati ponašanje i da ne postavljaš nerealna očekivanja jer ona automatski vode u razočarenje. Imaj razumevanja za svoj proces. Normalno je da ispravne odluke nisu uvek lake
i da odlaganje onoga što mora doći ih ne čini lakšim, već ti stvara iluziju da imaš vremena i da kada to vreme prođe će biti lakše. Sposobna si da se suočiš sa kratkotrajnim neprijatnostima zarad dugoročnog suštinskog dobitka. Normalno je da u nekom periodu svog života ideš na psihoterapiju i coaching i da na taj način upoznaješ bolje sebe i povećavaš kvalitet svoje svakodnevnice. Normalno je da ulažeš u svoje znanja kroz različite edukacije, formalne i neformalne, kao i to da se predomisliš i izabereš ponovo. Normalno je da stvaraš bajku od svog života po svom ukusu, da veruješ i da se otvaraš za čuda, kao i to da praviš greške i da imaš neuspehe. Uvek radiš najbolje što u tom trenutku znaš i umeš, ali to ne znači da uvek znaš dovoljno. Neuspesi su samo feedback i mogućnost za novi plan i protokol, tačnije da iz njih shvatiš šta ne radi i da u skladu sa tim odlučiš koji će ti biti sledeći korak. Normalno je da ti dođe težak period, da ti dođu teški dani i da ti nekad nije ni do čega. Kao i to da ne napreduješ svakog dana. Nekada će tvoj najveći uspeh biti da ustaneš iz kreveta, da se prošetaš i to će tog dana biti tvojih 100%. Da bi zaista živela u skladu sa sobom i životom, svesna sam toga da život nije samo ružičast, da postoji čitav spektar boja, emocija i iskustava koje čine život. To ne znači da ne mogu da biram kako ću da gledam na određenu situaciju. To znači da zadržavam pravo da mi nekada neke stvari budu teške. Normalno je da ću nekad da jednostavno pogrešim u izboru. Nekada će neki izbor da se pokaže kao pogrešan posle mnogo godina, ali to ne znači da nije bio pravi u vreme kada je bio pravi, već da je jednostavno imao vremensko trajanje, ograničenje tačnije i to je sve. To je deo sazrevanja i iskustva. Normalno je da biram sa kojim ljudima želim da gradim dugoročne odnose i sa kojim ljudima želim da provodim vrijeme. Jer odnosi su ono što čini naše živote i važno je da ih mudro biramo i svesno gradimo. Suština je u tome da prava promena uvek počinje iznutra. Onda kada odlučiš šta želiš da bude tvoje normalno i prirodno, umećeš da odlučuješ na šta ćeš kroz život da pristaješ, jer to je jedini put da imaš zagarantovanu svetlost, čak i onda kada bude tama. U suprotnom, ćeš se toliko navići na tamu kroz tuđe verzije normalnog da će život u tunelu postati prirodna stvar. Najbolja vest jeste upravo ta da ne moraš da živiš tuđe strahove onda kada odlučiš da gradiš i neguješ svoj autoritet. To ćeš postići tako što ćeš da vežbaš, da prvo sebe pitaš šta ti misliš, osjećaš i veruješ za ono što se tebe tiče. I naravno da to potvrđuješ iznova i iznova kroz nove odluke i kroz nova iskustva. Odnos koji imamo sa sobom je temelj za sve ostale odnose koje imamo, biramo i gradimo sa drugim ljudima. Razmisli o tome šta ti želiš da za tvoj način života bude prirodno i zašto ne želiš da se drugima izvinjavaš, jer tebi doprinosi, a nikom drugom ne šteti. Hvala ti na vremenu i pažnji. Želim ti da jačaš svoj autoritet kroz nova iskustva i da imaš strpljenja i razumevanja za svoj put i za svoj proces. I naravno da mudro biraš svoje normalnosti. Pošalji ovaj video nekome za koga veruješ da mu baš treba da ovo čuje. Zaprati kanal i ako želiš da radiš sa mnom, javi mi se na mail jovanatoskovic21@gmail.com da zakažemo coaching sesiju. Šaljem ti zagrljaj i slušamo se u sledećem podcastu. Ćao!